Pa znate šta, nisam se bavio o tome, jer... Eto, znači, Miša Brkić nema odgovor na neko pitanje. Pa ne, imam odgovor. Imate Srbije u danas, COM finansira, ili net, Ministarstvo kulture. Vlasnik tog sajta i portala je sestra Minje Miletić, novinarke N1, Aleksandra Martinović. Ona dobija novac. Vidite da Minja Miletić je produžena ruka naprednjačke politike. Ona je bila zabavljačica u Pinku i u Srpskoj radikalnoj stranci. Igrala je na stolu šote, mori, šote i tako dalje. To je u Pinku tu svoje usluge prenela Željko Mitrović, služila je kao podvodačica za podvođenje. Vi imate sad njeno nastupe. Kao maklovka, tako nešto. Pa imate sad njene nastupe, ona samo što ne šamara čelnike opozicije. Pa zašto ovo? Pa zašto ne izlazite na izbore? Pa ne možete da ne izađete izbore. Pa predsjednik Vučić je rekao da... Vi imate i u N1 strukturu Jugoslava Ćosića koji je krajnje problematičan čovjek, koji je došao iz Australije, pobegao od poternice za trgovinu narkoticima i uživanje narkotika. To su sve kompromati koji pokušavaju Vučiću da pomogu. Ja sam razgovarao sa nekoliko novinara N1 koji su očajni. A čekajte, N1 važi za opozicijnu televiziju? Pa ne, opozicijnu, ona nije opozicijna. Novinaka, ja kad čujem da je neka novina opozicijna, ja se naježem. Srbiji trebaju nezavisni mediji, koji nezavisni ni od opozicije, ni od pozicije, koji će realno prikazivati stanje u društvu. Vi imate na N1 više prisustva pripadnika gornjih strukturi partije na vlasti nego takozvanih opozicijnih nastrojenih građana. I to su sve isti ljudi koji na isti način, jao pa Vučić greši, ne bi trebao ovo, trebao bi da uradi ovo. Vučić je zločinac koji mora da izađe, mora na sud da odgovara. On je satro Srbiju, uništio institucije, raselio ljude, oterao ih u inostranstvo, opljačko penzionere, doveo strane investitore koje plaća, stvorio belo roblje u Srbiji. Srbijski radnici su najmanje plaćeni sada možda i u svetu. Polurobovi, u robovskom statusu. Znači, nemamo mi takozvane opozicionare. Mi imamo manje podložne podršci Vučićevom režimu, ali oni koji znaju kako izaći iz krize, nema ih na televiziji nijedan. Takvi ne postoje. Ako mi dozvolite, opisao bi srpsku opoziciju. Naravno, samo izvolite. Koja je opasna, zla, podmukla, koju čine bivši članovi vlasti, demokratske stranke, Zoran Živković, Čeda Jovanović, Boris Tadić. Ali jesu nas čine bivši članovi demokratske stranke. Da, pa eto vidite, da je to grupacija i politička grupa koja je satrla Srbiju. Oni su stvorili Vučića i pustili da on završi najprljavije posla. Či žuti su svuda? Pa, samo u različitim partijama. Da. Dobro, dok je demokratska stranka bila na vlasti, ona je ipak imala neke kočne mehanizme. Krali su i šakom i kapom, ali su ipak pokušavali da ne pređu tu liniju zla. Vidite, pravosuđe je počelo da se uništava zahvaljujući Borisu Tadiću, Snežani Malović. Taj čovek se pojavljuje sada kao spasilac. Mislim da je... Da smo normalna država, on bi bio prvi uhapšen. Čim je predao mandat, bio bi uhapšen i odgovarao bi za pljačke, za pronevere, za razne kriminalne aktivnosti koje su činili njegovi saradnici. Sad imamo takozvanu opoziciju koja, pa sačekat ćemo ovo, pa sačekat ćemo... Izvinite, Đilas ima ogroman novac. Zašto nije pokrenuo nezavisnu televiziju, nezavisne medije, nezavisni list? Ne, on će da čeka, da se sačuva pare, a građani će, kad obore režim, on će reći, evo, ja sam tu, sad ću ja da vas. Jedan moj prijatelj kaže, kako smo mi u situaciji, mi se
urušavamo režima, ovi kako će, ovi da nas jebu kad dođu na vlast, Đilas, Jeremić i ostali. A da prostite, oni su već to radili. Pa jesu, vidite, nemate ni... Prosto, ne znate, ako pitate opoziciju srpske, kakvi su im planovi, ni ne znaju ništa. Pa dobro, mi ćemo sada vladamo. Kako ćete promeniti pravosuđe? Kako ćete ga demokratizovati? Problem, oni koji hoće da uvedu red na Balkanu je u tome što je opozicija takođe za svaku osudu. Među njima odmah 90% morate zatvoriti sa Vučićem. Pa oni su doveli Vučića, oni su počeli sa pljačkom. Ja sam pitao svog zamenika, izvini, zašto kontaktiraš sa Đilasom? Zato ti se Đilas javlja kad oseti da je da mi treba da ga podržavamo. Kako ti se odjednom ne javlja kad očekuje da će biti uspešan čovjek? Mi ćemo se ozbiljno obračunati sa srpskom opozicijom. I to na način za koji će žaliti. Ja sam odlučio da otvorimo njihova dosija. Mislim, građani treba da to satru. Kakva srpska opozicija, molim vas. Nekompromitovan je jedino Boško Obradović, nije ušao u kriminal, nije učestvovao u tome. Ste videli u intervju koji je dao magazinu Tabloid, Velja Ilić je opisao do detalja kako mu je Vučić nudio da bude ministar koji će potpisivati lažne partije, lažne skice, a para uzimati Nikola Petrović i ostalo. Molim vas, Đilas deklarativno kaže da je Vučić opasan podržao. A ne kaže, on nikad nije rekao Vučić je ukrao to. Ne. Pa zašto mu je trebalo sad, tek kad su Sjedinjene Države i njihove službe krenule da pohapse Vučićev karter, da se malo okuraže. Šta će nam ti ljudi? Ja sam bio srećan kad su oni ušli, preskočili zid i naterali Vučića da svili da pobegne. Oni su to mogli da nastave. Ne. Oni čekaju da se Vučić ne razračuna sa njima. Vučić je namerno napravio lažno hapšenje. Ljudi koji nisu odgovorni. Za Direct Media. Pa ne može gospodin Đilas da kaže ne, ja sam pošten čovek, ja sam to samo drugima dao da potpisuje. Sad ću ja ponovo da zajašim Srbiju. Mi moramo te ljude treba likvidirati. Otvoreno vam kažem. Ne ima tu snaga koje mogu da... Mislite, Đilas je naneo ogroman udarac i šamar nezavisnim medijima. On je tužio neke funkcionere, SNS dobije 300.000. Režim jedva čeka da osudi. Oni će to platiti, to je ovako. A onda će reći, a zašto mi ne osuđujemo Milovana Brkića, njegove novinare i novinare danas za 300.000, kad toliko dobio Đilas? Da je Đilas tražio 1.000 dinara oštete, simbolično. Ne, on hoće 300.000 da pokaže su mediji. Ja sam gledao najodvratniju stvar kada je gospodin Živković govorio. Pa neka propadnu u privatni nezavisni mediji. Mi hoćemo novo finansiranje da bude transparentno od vlasti. Kako, molim vas, ja sam se krstio. Ali to je čovek koji je uveo vanredno stanje, koji je bio premijer kad je uhapšeno 13.000 ljudi, među kojima sam bio ja. I on nije izveden na sud po osnovu odgovornosti. On je bio predsednik vlade koja je donela tu, stavila taj predlog. Dakle, to je kartel Demokratske stranke koji je 2010. doveo sudije nove, pročisti one koji su imali neko dostojanstvo. Danas nemate mali broj sudija koji imaju dostojanstvo.